Marko, samo smo se čuli posle Vlasotinca. Ja sam napisao tvoju izjavu. Stekli smo utisak svi, a i gledali smo snimke i kako ste golove primali i mnogo je detalja drugih bilo. Pa sasvim kratko, na početku ovog razgovora koji ima za cilj da najavi sutrašnju utakmicu koju igrate. Ukratko, ono što smo rekli posle utakmice, da ostaje žal i to je jednostavno tako. U utakmici koju smo sigurno zaslužili pobedu nismo ostvarili, ali spletom nekih nesrećnih okolnosti, spletom nekih malo čudnih događaja i dobrim delom i našom krivicom, jer smo i brojčano bili nadmoćni zadnjih pola sata i 25 minuta kokoli i imali puno situacije da smo ranije mogli da privedemo utakmicu kraju, onda nismo to napravili, onda dobro iz nekog prekida dođe takva situacija kako dođe i mi ostavimo dva boda gore u jednoj utakmici. To sam i rekao, da su igrači puno istračali, puno se istrošili, puno energije stvarno uložili i na onakvom terenu. Da, koliko su uslovi dozvoljavali, igrali i kvalitetno i lepih akcija je bilo i dosta izglednih situacija iz igre smo napravili, ali eto, nismo negde, kažem, bili spretni i sretni da damo taj gol, možda ranije da odemo na 3-1, ali eto, bilo je kako je bilo. Nemamo mnogo vremena da tugujemo, imamo tu sutra utakmicu, treću nizu za 6 dana i treba sad da se okrenemo njoj. Da, igrate. Ja sam video sad, igra si za 1. maj, sreda, subota, sreda. Tako da, dobro, srećna okolnost što se radi o protivnicima, takvim kakvi jesu, ali svako je protivnik. Dobro, naravno, protivnik koji je na tabeli tu da jeste i koji je već otpisan, ja mislim, i matematički, ali opet mi imamo za zadatak da maksimalno ozbiljno priđemo toj utakmici, da u ovakvim uslovima kakvi jesu, odlični su za igru, odigramo što bolje, da igrači vrate pobednički onaj ritam koji smo imali pre ove utakmice i da materializujemo to. Ja se nadam da će tako biti. Ajde, ja ću biti malo bezobrazni optimista, pa ću pitati da li je prilika da sutra treniraju kako se daju golovi. Svaki dan treniraju kako se daju, malo treniraju kako se daju golovi, ali opet, ajde, kažem, u fudbalu je najteže dati gol, mislim, moramo razumeti te igrače, moramo razumeti njihovo, želje je uvek tu, ali eto, negde je tehničko izvođenje problem, negde su rešenja koje donose, ali eto, to je tako, ali kažem vam, iz nekog ozbiljnog pristupa mi ćemo igrati maksimalno, koliko će to biti dovoljno, ja se nadam da ćemo biti efikasni i da ćemo, što pre, naravno, to je negde uvek cilj kad igramo kuće, otvoriti protivnika na vreme da bi ušli mirnije malo u nastavak i da bi eventualno dobili neke prostore, jer svi znamo otprilike kako te ekipe igraju ovde sa baš dosta 90 igrača iza lopte. Dva autobusa. Tako je, i onda to malo ponekad bude problema, ali eto, ako bude kao na ovoj prošloj utakmici dobar pristup da smo rano dali dva gola, onda verovatno će se otvoriti i neke situacije da se još neki tu malo što se golgetarskog salda poprave i da malo podignu samopouzdanje pre svega, ali igraču svaki gol znači. Imate značajnu priliku da Piroćancima čestitate i Uskrs i 1. maj. Imamo ako dođu. Skupilo se sve. Pa imamo ako dođu Piroćanci, ako ne dođu nećemo čestitati. A pa doći će. Drago mi je što će biti tu. Ne, ali jedno za drugim, jedan praznik pa drugi praznik, između toga dve utakmice. Futbaleri, da li će imati neki slobodan dan? A oće posle, za igramo sutra, pa će imati dva dana za Uskrs, će imati slobodno, posle nastavljamo da radimo i spremamo se za sledeće, opet igramo kući, što isto dobra stvar po nas, tako da ne putujemo, tu smo. I eto, da iskoristim priliku stvarno da pozovem, evo, vreme se prolepšalo, da mislim da ljudi mogu da dođu, da će sutra biti zadovoljni posle onoga što ćemo da pokažemo. Ristov i Neca Mančić se vraćaju, imali su kartone, ili tako? Tako je, imali smo taj hendikep gore, njih dvojica su izostala, sad se vraćaju tim i ovi drugi su svi tu, svi su zdravi i eto, nadam se da će svi će sigurno dobiti šansu sutra 15 igrača da iskoriste na najbolji mogući način. Još jedan detalj, vi ste upravo završili trening i bio si gore na brdu, na tribinama, da. Nekoliko tvojih prvotimaca igraju za podmladak i odmah se to osetilo. To ima dva detalja. Jedan je u prvom timu su i drugi mladi su mogu da igraju i za podmladak. Velika prednost i za nas, i za klub i za njih. Za njih pred svega i za klub, jer oni će danas imati tu. Će danas tu imati 90 minuta, takmiče se u kontinuitetu, što je jako bitno. Rade ovde sa igračima koji su
po iskustvu, godinama i kvalitetu ispred njih naravno, ali oni se trude da ih stignu. Tu ima dečaka koji su 2004, znači iz nepunih 18 godina i 2003, tako da ovaj, je to jedna dobra okolnost stvarno za nas. Imaju utakmice, dobijaju određene minute i ovde za prvi tim. Ja mislim da osim malog Živkovića i ovaj, Antića, svi su dobijali minute, igrali na ovim utakmicama zvaničnim i sutra će još neko od njih to da uradi. Tako da je to stvarno tako se uklopilo i dobro ide, dobro funkcioniše i oni su zadovoljni. Kroz utakmice, evo, već i danas vode i dobijaju i to je jedna satisfakcija i za nas i za koji radimo s njima i za njih koji odu tamo i deluju dosta ozbiljno, što me jako raduje jer ne prave neke greške koje igrač obično zna kad se pređe u prvi tim pa se spusti da igra za mladince, onda se to igra na pola gasa, ne, oni to ne rade i sve za sad sa te strane deluje dobro. E se slažeš s naslovom koji sam napisao za najavu za sutra? Fudbaleri Radničkog na Veliku Subotu i 1. maj igraju za šest bodova i što više golova. Slažem se. Može? Uredniče, može. Nikostan. Hvala lijepo.